Za vama, gospodine Stojanoviću, ostaje vam vrlo važan posao koji svake godine radite, nekad u većem obimu, nekada u manjem obimu, reč je o godišnjem remontu, on je završen sada i da li su vaši planovi u potpunosti realizovani i da li to znači da ste potpuno spremni da odgovorite zahtevima EPS-a? Ovogodišnji remont je uspešno završen u nedelju 8. oktobra u 23 sati, kao što je bilo planirano. Da, zaista je remont veoma specifična stvar za naše održavanje, za celokupan naš sistem i tako se i kroz naše procedure i kroz sve ostale aktivnosti i tretira. Mi remont obavljamo u različitim obimima u zavisnosti od toga kako zahteva oprema i kakvi su naši u međuvremenu nalazi po toj opremi. Dakle, ovogodišnji remont je bio kraći remont, trajao je 21 dan, počeli smo ga 18. septembra i kao što rekoh završili sad u nedelju, zaista skroz prema planu što se tiče same dinamike, a što se tiče i samog obima posla, obavili smo sve ono što je planirano. Imali smo veoma značajan posao u smislu rekonstrukcije sistema pobude na agregatu A1, to je posao koji je ugovoren prošle godine. Završen je prošle godine na agregatu A2, ove godine je završen i na agregatu A1. Pored toga imali smo i veoma značajan posao na rekonstrukciji dva ormana. Jedan je podrazvod napajanja za sopstvenu potrošnju elektrane, drugi je orman brojila. Pored toga imali smo i zahvate na, da kažem, turbinskoj opremi agregata, gde smo pre svega izvršili uvid u obim kavitacionih oštećenja na hidromašinskoj opremi, a potom i ono što je bilo najveće oštećenje i sanirali. Tako da su nam sada mašine apsolutno pogonski spremne i čekamo nalog dispečera da i radimo to za što smo i planirali. Evo, samo da podsjetimo vrednost ovogodišnjeg remonta, kolika je? Kada se svi ovi poslovi koje sam naveo uzmu u obzir, to je negde oko 37 miliona dinara bez PDV-a. Ono što je takođe vrlo važno, šta kaže hidrologija? Hidrologija je trenutno malo bolja u odnosu na onu kada smo prošli put razgovarali, tako da smo sada, evo baš danas je protok negde skoro 3 kubna metra u sekundi, što je u okviru prosečnog višegodišnjeg, to je veoma značajno, jer smo do pre recimo negde mesec dana imali dotok koji je 2 do 3 puta bio manji u odnosu na prosečni višegodišnji. Ja se nadam da će to sada ući u neku, u tom smislu normalu i da ćemo imati hidrološke parametre takve da možemo da i ostvarimo plan koji nam je zadat još tamo negde početkom godine, koji, podsjetit ću, iznosi 66 miliona kilovat sati. Mi smo negde malo više od 70% realizacije tog plana, ali opet kažem, verujem da će to do kraja godine biti i dostignuto i premašeno. I samo da kažemo i to u ovom trenutku, koliko ima energije u akumulaciji za ovaj? Trenutno je kvota akumulacije 605,1, što je negde oko 108 miliona metara kubnih vode, dakle to je negde oko 75% zapremine akumulacije.